Ja se danas obraćam i svim našim saradnicima na projektu i timovima koji će raditi prevenciju vakcinacije i kao predsednica Saveta za javno zdravlje, jer je negde naš cilj Lokalnog saveta za zdravlje upravo ovako preventivne aktivnosti i ovakvi programi prevencije su nešto što nedostaje našem stanovništvu kada se o vakcinaciji radi, o bilo kojoj bolesti, između ostalog i o prevenciji COVID-19 infekcije vakcinacijom. Tako da ja ću danas da pozdravim sve one koji podržavaju ovaj projekat, USAID, Svetsku zdravstvenu organizaciju i naravno one ljude koji sprovode projekat iz ISB, Nemačke humanitarne organizacije. Mi smo i u proteklom periodu, kada je krenula kampanja vakcinacije, kao lokalna samouprava, stvarno se trudili i dali maksimalnu podršku zdravstvenom sistemu, pritom mislim i na Dom zdravlja koji je sprovodio vakcinaciju i Opštoj bolnici Pirot koja je zbrinjavala pacijente od COVID-a, tako da i sada smo tu na usluzi i pružit ćemo svaku vrstu podrške. Ono što želim našem stanovništvu da prenesem kao poruku, to je da smo se negde, čini mi se, uspavali, da prosto više ne pričamo o COVID-19 infekciji, pandemija je i dalje tu, virusa ima, on cirkuliše, obično ljudi sada misle da je opasnost prošla, i dalje su moguće teške forme infekcije i upravo je cilj ovog projekta upoznavanje našeg stanovništva i pre svega osetljive populacije, a to su osobe starije od 50 godina, oni koji imaju problem sa imunodeficijentnim bolestima, sa komorbiditetima, odnosno koji boluju od hroničnih bolesti, koliko je važno da se vakcinišu ovom bivalentnom vakcinom protiv COVID-19 da bi pojačali i podsetili svoj imunitet. Na taj način, ukoliko budu u situaciji, jel tako, a možemo svi mi da budemo u situaciji da ponovo i bez obzira i što smo primali vakcine, više doza i što smo se možda razboleli od COVID-19, opet smo u riziku, znači da se zarazimo ovim virusom, a vakcinacija je nešto što sprečava teške kliničke oblike bolesti i na kraju, je li tako, fatalan ishod. Tako da, kao predsednica Saveta za javno zdravlje, pre svega i saradnica na ovom projektu, želim da pozovem naše stanovništvo da se odazovu ovoj vakcinaciji.